Amici show, svi gledamo i nikom ne damo, veče utrgo. Amici show, rađamo se, starimo, zejemo i plačemo, a sve ponovo. Amici show, yeah. Dobro večer, dobrodošli. Sedim na početku emisije, pošto kada se budemo osvrtali na proteklu nedelju i na proteklih nekoliko dana, želim da to prokomentarišem svojim gostima. Ako niste možda vidjeli u najavi, imam ozbiljnu ekipu večeras. Krenut ću ovako s moje desne strane. Čovjek kome nije bilo dovoljno da pravi milionske preglede na YouTube-u, sad hoće i u bioskopima. Muzičar, producent i glumac Stefan Đurić Rasta. Kako je najava. Hvala. Zaslužio si. Sve isto ko je. Ja sam u životu isto glumio u 2 filma. Ozbiljno, samo moja uloga je drugačija bila od tvoje. Imao sam neke pesme. I dobro je. I čak sam producirao neke pesme, tako da je okej. Tu smo. Tako da ja sam prilike Rasta prethodne generacije. Okej, nebitno. Pored Raste, ona je... Ja ne znam kako bih nju da najavim, ima sam spremno toliko toga, ali voli da kasni, voli da pojede hradom, krišom, ali nikad bolje nije izgledala. Konačno je krenula tu solo karijeru punim plućima i večeras se objasni šta nas dalje čeka. Ksenija Knežević! Voljela bi najavu po Rastinu, ali dobro. Ima vremena. Zaboravite ovo sve što sam rekao za Rastu, ide za Kseniju u ženskom rodu. Čovek koji je začin pravi u svakoj priči, bez njega nema zabave, nema zezanja. Jedini čovek koji može više da priča ludosti od mene u bilo kom trenutku i za nijansu bolje peva Đani. Pravo iz Poreča. Bravo iz Boleča direktno. Čekaj, ja ispričavam priču, kakav je Poreč ili Boleč, šta je bilo? Kakav je to anegdota? A Boleč i Poreč, pa radi neko veselje mojih prijatelja Roma iz Beča i oni su svi iz Austrije u Poreč. Iako meni kao brate, kao sad ćeš da najaviš specijalno za društvo iz Austrije, za društvo iz cele Evrope i za društvo iz Poreča. I ja kažem, evo, veliki pozdrav za svoju ekipu iz Austrije, za sve drugove iz cele Evrope i za društvo iz Boleča. A meni, alo mutovi, evo Boleč, Poreč, okej. Ali alo muta. Boleč u Evropi je. Pa Boleč, Poreč, brate. Boleč naš Poreč. Pa to ti pored Poreća, Boleč. Pa normalno, brate. Grodska, kako pored Grodske. Normalno, brate. Treba sve gradove da imamo našu varijantu. Boleč, Poreč i tako nešto. Smislio do kraja emisije. Možda DC Comics ima Bruce Wayne-a, Batmana, Marvel ima Tonija Starka, Ironmana, a mi imamo Igora Panića Nućija, koji... Preterao sam, a? Nije, top najava. Unikatna najava. Nući, od kada to datira? Pričao si mi, ali baš sam probao da se seti. Nadimak, ime? Od srednje škole. Prva, druga godina. I šta to beše znači? To se me pitao i prošlo. Panić, prezime Panić, pa i... To ti to 16-17 godina drugar smislio cirke. Jo, znaš ti šta sam ja smislio? Čekaj, ovo nisam mogao da zapamtim. Kako se zove Nući, kad? Pa onda imam. Još te imam za Rastu i Đanja. Kad se ugoji. Kako se zoveš kad se ugojiš? Bući. Bući? To je nešto sa TikToka. Jel to, Bući? Pa ne znam što si pripremio. Pa to, evo ovako. To sam, da, bien. Kako se zove Nući kao starleta? Pući. Dobra. Kad živiš na Dorčolu? Nuči. Da, Popov će mi ubiti što nisam znao. Kad popiješ afričku šljivu? Krući. Dobro, to je normalno. Kad ne znaš da plivaš? Ponući. Pazi, nijedan nisam čuo do sada. Baš kretenski, glupe, fenomenalno. Kad ga... Aha, ne mogu da... Nemoj. Ne, neću staći ovdje. Okej, staću ovdje. I dama koja napravila buru, samo što izbacila jedno slovo J iz pesme, brate. Kaja Ostojić, molim vas, aplauz. Zašto? Šta se desilo tu? Ovog puta Kaja bez J. Da, i za to smo smislili, imam opciju. Ček, samo objasnim. Obradila si pesmu Tereze Kesovije. Moja posljednja prva ljubav. Usudila sam se, da.
I ispala je frka jer se otpela na ekavici. Pa da. Da, a ja sam uredno tražila dozvolu za autorska prava, dobila je od ljudi koji zastupaju prava Kemala Montana i pitala sam, da ne kažeš da nisam, imam sve to dokumentovano, da sam pitala da li mora na ekavici i rekli su mi da ne mora. Ja sam, pošto sam Srpkinja, pevala kako Srpi pevaju. Da. I onda su se naljutili? Pa naljutili su se malo, da. Ali ja sam stvarno uradila sve da ispoštujem i njih i njihov, da kažem, Dubrovnik, odakle je Tereza Kesovija rodom i tamo sam snimala te neke kadrove. Mislim, pokrivalice, to je trebalo da bude samo klavir i ja kao video pokrivalice za taj cover. Međutim, ja se našla u Dubrovniku, kao zašto da ne baš je lepa simbolika i... Kao našla sam se u Dubrovniku, bila si da se nađeš sa Dubrovniku. Mislim, vratno se otišla namenski u Dubrovniku. Pa našla sam se, ja to volim da kažem našla. Jutro ustaje u Dubrovniku. Ja isto malo pre izražem emisija u Parizu, pa ušao ovdje da... Znači, i sad izbaci J, da budeš K, Ostojić. Pa sad, u stvari, to Y ima smisla. Da, da. Ali sad vidi, ti sad putuješ u reku, Osek. U reku, da. Kad si ide, nema više, to je to. Sad idi do kraja. Pa ozbiljno, šta? Rijeka kad je reka, isto je. Pa. I moja večita dilema, zašto se kaže s vremena na vreme, ne, ili s vremena na vrijeme? Kako se kaže? Što mene gleda? Ti to najbolje znaš. Najbolje mene da gleda. Jel tako s vremena na vrijeme? A što nije s vremena na vrijeme? Da. Misliš što je jedno ekavica, a drugo ekavica? Tu je moja večita enigma. S vremena na vrijeme. Je važno da li se pjeva ili pjeva. Objašnjavali su mi, ja tvrdim to što ste vi me živjela Jugoslavija. Tako je. Prošlu nedelju, nažalost, prvi put posle mnogo godina nisam otišao na Šabački vašar i naravno sam zažalio, pošto su osvanula 2-3 videa, spektakularna. Mislim da je prvi poslala Marina Gajić iz Šapca. Ja možda nisam njeno ime dobro pročitao, ispravit ću se na Instagrama. Taj njen snimak je postao viralan. Na Šabačkom vašaru, osim balerine, autiće... Erine okićene naočare. Sve će, zid smrti, ludilo, šta sve ima tamo. Zid smrti. Zid smrti, normalno. I ima gde se prodaju stvari. Evo, jeste vidjeli gaće što prodaje žena? Ne. Molim vas, ajde pogledamo. To je obeležao sigurno prošle nedelje. Pa ispratio sam. Pa to. Sa Vendi. Sa kamerom. Izvolite, gaće tanke muške imamo. Za kameru, USB imaju, Bluetooth, sve za muškarce. Uzmite žene, pratite vaše muškarce šta vam radi. Čekaj. Đani. Šta ima kameru i GPS, je li ima GoPro kameru ovo? Gaće ove. Ako se ne vrema, Bluetooth. Da provere, da, šta rade. Da, i u nastavku videa... I USB je rekla. A je li prednja ili zadnja kamera? Ja ne znam kao imaš GoPro i da te ne ludila i žena te kod kuće prikaže se Bluetooth i prati. Prati šta radi. Šta ti radiš? Ovo Elon Musk ne znam da postoji. Ne, ali sad Đanijev, sad kupiti slađe ove gaće. Ima lasta, brat. Da, pa čekaj, kad bi ti generalno obukao ove gaće? Pa nikad iskušao. Sve što znam, idem s kamerom pobuku. Mator čovjek, brat. Ne bi pristao na to. Ne bi ni ja mlađi obuku, nije do godina, nije do godina. Da, dobro, uglavnom oko ovoga se digla velika frka, gomila videa postoji, a naravno ja moram se pozabaviti ovim fenomenom, pošto nisam bio tu, nastup pod šatrom, mislim da su Vendi i Era Ojdanić iskidali i mislim da je ovo već tradicija i već ove tradicionalne vrednosti vašara treba izanalizirati, možda već u prvoj sljedećoj emisiji, delić atmosfere. Đani, jel bi prisustao ovako nastupu? Jesi peo nekad po šatru? Jesam, kako nisam peo ceo život. Jel to posebno ludilo ili... A najiskrenije u početku sam počeo da te vašare, ja sam baš uživao u tome. Znači, bukvalno drugačiji narod bio, drugačije se ljudi veselili, kao što znači ćemo sad u Šapcu. Nema više toga, nažalost. A vidi kako ovo moćno izgleda. Pa ovako stare majke kad dođe, pa kad te koska ode, zekne. Ksenija, jesi bila nekad na vašaru po šatru? Jesam, da, baš na Šabačku, ali nisam ove godine. Išla sam pre. Imam ja tamo dosta društva, tako da volim da odem, baš volim tu atmosferu. A šta najviše voliš? Pa volim one vožnjice i dalje.
Nikad me neće smoriti balerina. Da, balerina, kišobrani, ne znam. Kako se onaj treskavac, onaj? Ima neka najgora. Znaš, kad se trese cijelo, da ne možeš da hodiš. To treskavac. Može da bude. Treskavac, nema se. Aj, nek bude treskavac, ali volim to sve, te vožnje. Dobro. Ok, krećemo polako sa raznim pričama. Rasta, izašao ti je film, najgledaniji zvanično film. Da. Kod nas. Da, ove nedelje najgledaniji film, to je sad na zvaničnoj listi. Evo, sad se bavim premijerom. Onako stao nisam, pravo da ti kažem. Malo smo po Evropi, malo ovde. Nisam navikao na to, ali prijem je. Gledao sam film, moram da kažem, i držao mi je pažnju i imam tu 100 nekih pitanja za tebe vezano za to. Ali reci mi... Nemoj da spojlujemo mnogo. Da, šta ja sve da pustim večeras? Pa... Neki insert. Pa, dogovorit ćemo se. Dobro, jer stvarno se onako kao što si predstavio u filmu? Mislim, ono kao da je u ćeliji gotivno... Pa vidi, znaš šta mislim, to sam ja imao tu, ajde da kažemo, sreću u nesreći. Mislim, pazi, znaš, kad si s 12 ljudi u ćeliji... Koliko? Sa 12 ljudi u ćeliji i ti imaš kao socijalni mir da pišeš pesme, razumeš? Bilo je, ajde da kažem, imao sam sreće u toj situaciji i Pa znaš šta, nije sve gotivno. Nismo mi ni rekli u filmu da je sve gotivno i mislim, na kraju krajeva i priča o tome da u stvari, mislim, to i nije cool. Koliko god deluje da to kao nešto sad, kao sve strava, zaista nije cool i nema sve svoju cenu i ne treba to baš po svaku cenu da se radi, što ja kažem, i ne treba sve u svojoj koži da se osjeti, nekad je dovoljno da se iz tuđe neke perspektive sagleda stvari. Mislim da je to film bio, baš da je cilj tog filma bio. Dobro, jesi poslao takvu poruku na kraju. Da. Ali dobro, nisam da, znači ti si sve vreme Boraka tamo bio u ćeliji sa 12. Da. I koliko imaš kupatila tamo? Kako kupatilo? Pa ono za nuždu. Dobro, ti imaš jedan mali WC, kupatilo nema kupatilo. To mislim, na to. Jedan WC na vas 12. Da. Nući, preo što krenemo sad ovo zezanje, ajde da kažem ovo da ne preskočim, koncert praviš veliki. Jeste. Nući, Vojaž, 6. oktobar, Hangar, Luka Beograd, bit će tu i naši prijatelji gosti. I onako sve u tom nekom, meni je drago što je Hangar za taj prvi zalogaj, jer je onako urbana lokacija, urbano okruženje, sve su mladi gosti i od Desingerice, Pljugice, koji su sada dosta kontroverzni i aktuelni, do, ne znam, Korone i Rimskog, Zera, ajde da ne nabrajam, Crni Cerak, da, zaboravit ću nekoga. Svi su ovoljni na koncertu. Da, bit će oni tu, tako da, onako mladalačka energija, tako da vidimo se u petak. Desingerica da šije patiku po glavi, da krsti narod. Još uvijek mu nije zabranjeno. Još nije, znači sme to da radi, Desingerica. Desingerica i Pljugica. Ok, prva rubrika je teško pitanje. Ja vam postavim pitanje. Ako ne smete da odgovorite, morate uraditi jedan challenge. Ako ne smete ni challenge da uradite, onda dolazi naredno pitanje na koje mora padne odgovor. Je li okej? Da vidim. Challenge za Nućija. Dajte naš čudni točak na ekranu. Ići ću ovim redosledom, malo ćemo da šaramo. Biće i pevanje uživo večeras. Imamo sjajan dvojac za malo lajva. Pa, eto, da vidimo. Ako ne budeš smeo da odgovoriš, tvoj izazov je beba, da nosiš cuclu do kraja, do reklama. A šta je... A pitanje je, navedi ime koleginice koju si poslednju komentarisu u društvu ortaka, kako ti je to priba? Pati cuclu. Cucle. Čekaj, samo da vidim. Ako ne smeš to odgovoriš, ne smeš ni challenge, onda ide pitanje smrt na koje mora... Teodora je, vidim da je liniju do... Koja Teodora? Teodora Džaferović je u poslednje vreme. Šta odgovorio sam? Samo vidim kako bi ti stajala. Pa ne, onda neću ti... Šta kada sam dao odgovor? Ne, pa dao sam ti odgovor. Da ti je Teodora Džaferović dobra riba. Da, vidim da dosta trenira i da je stvarno liniju do perfekcije dovela, tako da... A što se ne smote vas dvoje? Bila je neka priča o tome. Nismo se sreli dugo uopšte. Niste se sreli? A baš bilo gotivno da imaš cuclu. Baš bilo jako. Majke, imaš taj mali piercing i cucla bombona. Nemoj. Ako bude neko hteo, može cuclu. Dezinfikovali smo sve, okej? Dao sam ti odgovor. Hvala na odgovoru. Rasta. Bravo. Hrabro.
Challenge za Rastu će da bude sledeći. Zezaš. Da, vidio sam da smo ovdje stele. Reprezentacija. Dakle, ako ne smiješ da govoriš, pimpaš loptu 5 puta. A pitanje je, žao mi, ne znam. Šta sve nisi probao droga? Mislim da je lako pitanje. Pa, brate, to bi sad trebao listu da ti dostavim nakon emisije. Mislim, šta sve novo postoji i ja se začudim, brate. Majke mi ti kažem. Brate, šta sve novo postoji. Čuo sam i za roze kokain pre neki dan. Stvarno? Da, to za devojčice? Da li je za žene? Za žene. Majke mi ti kažem. Roze kokain. Da. Šta sve neće izmisliti. Šta je nema? Žene najgori potrošače, samo malo obojiš i... Ne, ovo to je kao Barbie propaganda. Barbie propaganda, Barbie kokain. Pred film izaš. Bože me sad, čuvaj. Gde ima to? Ide na Ibicu, slobodno prodati. Kao Bože me sad čudi, ima to? Da ima to kao čudi me, baš broj. Čekaj, da li si se, dobro, evo, to je, mislim, moje izvezanje, ali dobar odgovor, ali reci mi, da li si se odrekao marihuane posle svega ovoga? Zavisi u kom smislu odrekao. Da je ti konzumiraš? Ja sam, ali nisam se odrekao u etičkom smislu i onome što propagira. I dalje propagiraš, treba to da se legalizuje? Da se dekriminalizuje i da se koristi kao lek. Ne da se legalizuje, to nikad nisam govorio. Da se dekriminalizuje i koristi... Mi sve zloupotrebljavamo. Kod nas kad bi se bilo šta legalizovalo, mi bi bauljali po ulicama kao nenormalni, ko što se i s rakijom dešava i sa svim stvarima. Tako da mislim da su mi društvo u kome je dovoljno da se dekriminalizuje i to je to. Mislim da bi to odgovaralo i policiji i svim ljudima. To je realno, ja se tu slažem s tobom, iskreno. Okej, Kajo. Molim. Koja je najgora stvar koju si radila nekom od svojih partnera? Evo, sad ću da pimpuje, kao nije problem. Najgora stvar. Da. Čekaj, ako ne smiješ da odgovoriš, tvoj challenge je, ali bi ti ja iskreno preporučio da pokušaš da odgovoriš, jer horor je tvoj challenge. Kakav horor? Pa da pogodiš šta je u nekoj kutiji. To Đani najviše voli u emisiji. Idem kući od... Ja nisam znao se Đani toliko plaši zmija, ljudi. Stvarno zmija? Ja nisam to stvarno znao. Mi u emisiji doneli zmije. Đani istrčao, jedna smo ga vratili. Majke mi stvarno nisam znao, ali smo doneli jednu malu zmiju. Čekaj, vrati. Znaš kakva je lepa, je? Želo bi da ostanemo prijatelja kraja. Ako ne želiš... Okej, u redu. Kajo, šta... Dobro, ajde, reći ću ti. Reci. A mislim da sam ti već jednom to rekla. Pa nemoj, možda nešto drugo. Pa ne znam, meni je to onako, nekako iz ove perspektive mi je jadno. Šta? Pa iz osvete sam tako napravila nešto. Mislim da fali odgovor ovdje. Pa šta si radila? Pa... Bila s drugim? Ne, napravila sam mu, poslala sam mu fotografa da ga uslika sa jednom baš lošom ribom. I? Pa, to je kao trebalo da izađe u novine, ali čovjek nije uspio da to odradi kako treba. Taj fotograf? Da. Znači, opasna si, boga mi. Opasna. Ma ne, to sam bila da se ne kačimo, da. Bila sam klinka. Šta je sve moguće u životu? Da.